Smo imali obilazak cele zgrade Doma kulture, pošto je prošao napokon ovaj projekat energetske efikasnosti za zamene stolari i još nešto što treba da se radi u Domu kulture, tako da mogu da budem zadovoljan da ćemo do kraja godine rešiti stolari i u televiziji Pirot i u pozorištu Domu kulture, dole turistička organizacija, galerija, tako da zaista mislim da će do kraja godine da i ova naša zgrada zaliči mnogo lepše nego što je bilo do sada. U pitanju je taj neka korporacija Mito, trebalo bi do kraja godine da se to završi, oni su sad došli, prvi put su ljudi došli da pogledaju o čemu se radi, znači pa vidjet ćemo, bit će tu dosta posla, morat ćemo mi da se uskladimo, svako od nas i vi i mi i pozorište da uskladimo, pošto im treba 6 meseci da to urade.